Pratite Novi dan u nastavku listamo štampu, komentarišemo dnevne aktuelnosti. Siniša Kovačević, dramski pisac, je ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, profesore, hvala vam što ste tu. Dobro jutro, moje zadovoljstvo što sam s vama ovde. Ja rado dolazim kod vas, zaista. Imamo naravno događaj koji je na naslovnicama svih današnjih listova. Izvući ćemo dva naslova koje se odnose na odlazak najuticajnijeg vladike u Srpskoj crkvi, kako to piše list danas. Preminuo mitropolit Crnogorsko-primorski Amfilohije Radović. Politika, kaže, odlazak neustrašivog srpskog pastira uz sada podsjećanje na značaj mitropolita Amfilohija za crkvu, za društvene, političke i ostale aspekte života. To će biti naša tema danas. Gde su i kakvi mogu biti odnosi Srbije i Crne Gore, pa i odnosi, jel tako, pre svega unutar same Crne Gore posle mitropolita Amfilohija? Pa dopustite da se najprve složim sa jednim od tih naslova. Dakle, izvesno je da se radi da li o najuticajnijem ili jednom od dvojice najuticajnijih srpskih jereja. Apsolutno i prosto sama činjenica da je na glasanjima za patrijarha pre nego što je uveden onaj takozvani dolazak duha svetoga, odnosno žrebanje ili kocka od trojice onih kandidata sa najviše glasova, evo sad već pokojni mitropolit ima uvek najviše glasova. Dakle, to već govori o njegovom uticaju unutar samog sinoda, njegove popularnosti, njegove harizmi svakako, jel? E sada, dakle, njegova smrt će u mnogome, bojim se, zaustaviti jedan proces koji je on inicirao, a to je formiranje nove vlasti u Crnoj Gori i, dakle, taj odstup, to odvajanje od pređašnjeg režima. Prosto, mala žal s moje strane što bar taj posao nije otposlio do kraja. On je izjavio neposredno pred bolest da će biti živ sve dok ne vrati kapelu na Lovćen. Međutim, eto, Bog je s njim imao druge planove, tako da valjda će taj proces koji je on započeo, valjda neće biti reverzibilan, valjda neće biti povratan, tako da nadajmo se. Inače, iza njega će, dakle, ostati ljudi koji će ga poštovati, ljudi koji ga neće voleti. Dakle, evo kako stoji i ovde u prvom komentaru. Nikog nije ostavljao ravnodušnim i u Crnoj Gori i van nje ili su se u njega kleli ili su ga kleli. Da, tako je. Baš tako. Jeste, ja imam... Znate šta će biti? Jako bih volio da mi ova misao ne ode. Vrlo je bitna. Dakle, sticam okolnosti sam bio u Crnoj Gori u vreme litija. One su dugo trajale i baš sam bio u vremenima kad su započinjale. Ta količina adrenalina i ta količina spremnosti na sve, uključujući na upotrebu vatre i na žrtvu i na samo žrtvu je bila ogromna. I mislim da je to pokojni mitropolit usmerio, dakle, u drugom pravcu i da se najviše zahvaljujući njemu, dakle, u Crnoj Gori nije zapucalo. To je, dakle, moj lični stav koji, dopustit ćete, može biti potpuno pogrešan, ali bojim se da ovog puta ne grešim. Dakle, ako ništa drugo, eto, to je razlog što je zaslužio svako vrstu poštovanja. Vladimir Pavićević je u našem programu pomenuo da se treba setiti da je upravo Amfilohije Radović pozivao na mir, na smirivanje cele situacije. Da, upravo je on to smirio. Upravo je on to doveo do toga da tamo ne plane, da ne bukne. Znate, taj mali kamičak, ne u obliku pucnja, nego u obliku jednog šamara, mogao je da izazove lavinu koja bi bila nezaustavljiva. I u tom smislu da, rekao ste, gospodin Pavićević je potpuno u pravu. Apsolutno je u pravu. Nažalost, i svedoci smo toga koliko je šamar značajan u našem regionu. Užasno, užasno. Strašno je značajan. E sada, bit će naravno ne ljudi koji ga neće voleti i prosto on je sa sobom nosio i tu osobinu umetnosti. Vi kao umetnik u pokušaju znate da umetnost iza sebe ne sme da ostaje ravnodušje. Ako ostavi ravnodušje, onda da nije ništa uradila. Ona mora da proizvede emocionalni odnos koji može biti doveden do paroksizma, koji može biti
fascinantno oduševljavajući ili fascinantno negirajući. Mm-hmm. Ali ako postoje ta dva stava, onda je umetnost izvesna. E, ovo je, to je slučaj sa patrijarhom. I on je i davao razloga za takve reakcije. Mislite sa mitropolitom? Pardon, izvinite, lapsus je grub. Oprostite, izvinjam se i patrijarhu. Dakle, on je davao razloge. Setite se njegovog govora na sahrani Zorana Đinđića. Njegovu... Mnogi mu to nisu ni zaboravili, pa, a ni prestali da zameraju. Pa, slušajte, zaboravili, ne zaboravili, valjda smo hrišćani, valjda treba da praštamo. Imam i ja neke razloge zbog kojih lično treba da budem vrlo uvređen i ljut na pokojnog mitropolita, ali sam oprostio. Nisam zaboravio, ali sam oprostio. Dakle, eto, iza njega je ostalo prosto to činjenje dakle, koje je proizvodila njegova jasno vođena misao. Da li je ta misao uvek bila tačna i da li biste se uvek slagali s njom? Verovatno ne biste. Ali je iza njega bar ostao oblak prašine. Ostalo je nešto po čemu ćemo ga se i po čemu će ga se sećati. Ostale su obnovljene bogomolje, monaštvo u Crnoj Gori. Na kraju krajeva i sama činjenica da taj vrlo rigidni, gotovo bolševički zakon o religijskim zajednicama u Crnoj Gori nikada, nadajmo se, neće biti proglašen u parlamentu je njegova zasluga. Govorio je i godinama posle tog govora na sahrani Zorana Đinđića da stoji i dalje iza svake svoje reči, da je govorio onako kako mu savest i srce nalažu, ali je umeđu vremenu... Ali zašto je govorio? E, to je pitanje. Da. Znate, to je, opet dozvolite jednu analogiju sa umetnošću. Znate, ako zovu vas često na, recimo, da govorite o nekim promocijama knjiga, pa ukoliko nemate visoko mišljenje o tom nekom romanu ili zbirki pesama, jel da, onda ne odete. Uh-huh. Da se sad ne vraćamo, dakle, o pokojniku sve najlepše, eto, sad već imamo, govorimo o dva pokojnika, jel da, prosto, ali opet činjenje pokojnog vladike i mitropolita je bilo izloženo sudu javnosti. Prosto je trebalo onda ne govoriti na toj sahrani, uh-huh. To je moj lični stav, ostaviti nekom jereju koji je o Đinđiću imao daleko povoljnije mišljenje o njegovom političkom činodejstvovanju. Jel? To je mogao biti neko drugi. Bilo je, dakle, u Srpskoj pravoslavnoj crkvi tada i takvih. Ali govorimo o pokojnom mitropolitu. Dakle, koliko sve je najbolje ovog trenutka, jer na kraju krajeva mislim da on to i zaslužuje. Kad smo upravo kod efekata njegovih istupanja, nesumnjiv svakako i taj društveni i politički značaj koji je u Crnoj Gori pa i šire od Crne Gore imao, zamereno mu je i stajanje na čelo litija i nekakvo političko istupanje, kritike koje je upućivo svojevremeno Miloševiću, kasnije i Vučiću i Đukanoviću. Ne vidim razloga da mu se to zamera. Pa i poziv na izbore, je li tako? Pa gdje je mesto svešteniku ili pastiru ako nije na čelu kolone, ako se radi, dakle, o litijama u kojima je sudbina jedne crkve ili jedne mitropolije dovedena u pitanje. Naravno da mu je na čelu. Zašto ne bi srpski vladika imao pravo da iznosi javno političke stavove? To su prosto relikti starih vremena. Znate, kad je UDBA kontrolisala i rad crkve i, by the way, da se vratimo na početak našeg razgovora. Dakle, silazak Svetog Duha u izboru patrijarha, da, od trojice onih koji imaju najviše glasova je upravo način da se odbranite od uticaja službi takozvanih, da služba ne bi mogla da vam nameće ko će biti patrijarh. E sad, šta je, dakle, nema stvari koje se živom čovjeku ne može zameriti. Uvijek ćete naći, znate, nekom heruvimu, serafimu, nekom nešto da zamerite. Ja sam čuo jednog mog prijatelja, opet, koji je vrlo veliki poštovalac činjenja pokojnog mitropolita, da mu zamera što se nije oglasio o negativnim pojavama unutar same Srpske pravoslavne crkve. Od toga, ne znam, od želje za
luksuzom koje kakvih, ne znam, vladika, automobila i voznog parka koje imaju preko, ne znam, nekih negativnih pojava tipa, ne znam, pedofilije ili homoseksualizma, etc., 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 to prosto ovog trenutka prestaje da bude važno. Dajte sad da tog čoveka prosto sa jednim dužnim pijetetom sahranimo. Znate, on će biti sahranjen u nedelju kad prođe tih 40 dana ili toliko vremena koliko treba da se neko pristojno ožali, onda već može biti mesta i prostora i za neke objektivne analize i šta je u svemu tome bilo dobro, šta nije bilo dobro. Ali kad zazvoni to zvono sa te novopodignute crkve, znate, u kojoj će on biti sahranjen u Podgorici, eto razloga da mu se kaže čestitam. Da? Ako ništa drugo. Pomenuli ste da, eto, taj jedan od nedovršenih poslova jeste i to formiranje vlasti u Crnoj Gori. Sad se govori o puču unutar Trojnog pakta, kako su novine pisale pre koji dan. Međutim, evo naslova i tu da Crna Gora dobija ekspertsku vladu do 8. novembra. Upitnik stoji u ovom tekstu danasa, ali da li vam je, koja vam je u stvari od te dve opcije bliža, da će se to odužiti ili da će... Ne znam, da vam kažem prvo šta je moj stav. Ja Crnu Goru jako volim, bez obzira što nemam nikakve dodirne tačke s Crnom Gorom, moje poreklo je prečansko, ravničarsko u svemu, ali odlazim tamo vrlo često i čak i boravim. Dosta dugo imam tamo neku kuću, ali prosto nek se oni bave svojim jadom. Pustimo ih da oni rešavaju svoje probleme. Znate, to je sad jedna, na moju veliku žalost moram da priznam, samostalna država, ali kakva god je daje, on mi, dakle, bližu u emocionalnom, mentalitetskom, kulturološkom, civilizacijskom smislu državu ili zajednicu nećemo imati nikad. Ja, naravno, držim do onoga Vox Populi, Vox Dei, glas naroda, glas Boga, pa nek se dogovore. Ukoliko ti rogovi u vreći ne uspeju da se slože, ukoliko, ne znam, neko omogući Đukanoviću da ponovo dođe na vlast, nek se on suočava sa tim krstom koji treba da ponese i sa činjenicom da se direktno suprotstavio narodnoj volji. Naravno da je teško, taj kohezivni faktor je, dakle, bio isključivo i samo Đukanović, je li tako, koji, odnosno, odnos prema Đukanoviću, suprotstavljanje toj 30-godišnjoj vladavini. Hoće li oni uspeti da pronađu u sebi dovoljno snage da se, dakle, podignu do te neke intelektualne visine koja podrazumeva svest o vlastitoj posebnosti i svest o odgovornosti, vidjet ćemo. Ja bih volio da to bude tako, ali opet s druge strane, teško je složiti jednu nacionalno opredeljenu, definisanu grupu stranaka, s druge strane jednu krajnje anacionalnu koja je, dakle, definisala svoj stav opet prema nekim vrednostima druge provenijencije potpuno, a s treće strane jako teško je nositi tu odgovornost da vi sa određenom vrstom političkog minoriteta možete da odlučujete o mnogo čemu. Da podsjetim samo na jednu rečenicu sa srpske političke scene, kada je jedan srpski političar rekao: ne znam ko će biti predsjednik, ali znam ko će biti premijer. Tako je situacija sad i dole od Crne Gori. Ja im od srca želim da... Oni imaju biser, smaragd zemlju. Dakle, njima je Bog dao sve. I bila bi šteta da ta zemlja se ne uredi i ne sredi na način na koji ona može da bude sređena, da bude uređena. Nigde nemate na svetu na sat vremena alpske snegove i mediteransko more i... Prosto bilo bi dobro da tu lepu državu koju im je Bog dao da srede na pravi način, da ona bude pre svega slobodna i pre svega demokratska. Da vidimo, što kažete, to je druga država, da vidimo kakva je situacija u našoj. Posle više meseci, nego što je po mnogima bilo potrebno, dobili smo zaokruženu skupštinu, dobili smo vladu i sada pažnja je usmerena na istupanje jednog od malobrojnih opozicionih poslanika, pritom i poslanika, je li tako, manjinskih
stranaka i pokreta, Šaipa Kamberija, izazvao buru, evo kako piše i danas, oštrim izlaganjima protiv vlasti u Skupštini. Naslov razgovora sa njim za list danas: nemam ambiciju da budem lider opozicije, jer baš je bilo i između ostalo komentara da je sažeo u suštini ono što što opozicija ova koja je bojkotovala ne uspeva da uobliči. Pa ja bih volao da se to recimo čita s jednom dozom političke, ironijske, intelektualne distance. To što gospodin Kamberi govori, zamislite da govori Petar Petrović. Dobro. Onda bi to, dakle, mislim, imalo isti smisao. Nisam se previše, dakle, bavio izjavama gospoda Kamberi, osim ono što sam letimično uspio da vidim, pa to bih ja potpisao. Čini mi se, jel? Čini mi se, ili gotovo sve bih to ja potpisao. A koliko je kod nas upravo doživljaj izgovorenih reči, pa i u Skupštini, je li tako, gde vrlo često nemamo neku jasnu i pristojnu polemiku, upravo zavisi od toga da li ih je rekao Kamberi ili Petrović. Naravno da zavisi. Naravno, nažalost da zavisi. Sad, naročito ako uzmete obzir, čini se da sad imate jednu uniformisanu skupštinu koja će, dakle, u kojoj će se izlaziti... Znate šta je modla, by the way? Tako. E, pa vidite, to je ono kad mama ili baka pravi kolače koji su gotovo identični. Dakle, vanilice, na primjer. Vanilice ili tako. Ne znam. On je bakin kolač koji je Lane Gutović genijalno reklamirao sa onim sloganom bakin kolač, mek kao dekin. Da. Kako se sjećate. Lane u svom fazonu. Elem, dakle... takvi govori će prosto biti glas vapijućeg. Ako vi sad pogledate da su to sve već unapred naučeni, napamet naučeni govori u kojima će se najpre nekoliko panegiričnih rečenica reći o našem vođi koji je genijalan, čije ćemo putokaze slediti, koji nas je izvadio iz kaljuge razvrata, bluda, korupcije i podigao na noge, a da se više nikada neće dogoditi da pod svodovima tog velikog, visokog zdanja sede ljudi koji bi Srbiju prodali za tepsiju ribe i onda se pomenu imena Jeremić, Đilas, Šolak. Šta vi možete očekivati? Tako će vam biti u narednom godinu. Hoće li se nešto promeniti? Ministarstvo za dijalog najavljeno. Najavljeno da Evropski parlament priprema teren za dijalog vlasti i opozicije. Znate gde je kancelarija Ministarstva za dijalog? Odmah pored kancelarije za hodanje unazad, ministarstva za disanje i hodanje unazad. Ko je šta? Ministarstvo za dijalog. Pa to je sramota reći. Sramota je ako odete negde napolje van ove zemlje u neke demokratski uređenije sisteme da kažete mi imamo ministarstvo za dijalog. Ko je u tom ministarstvu su, ministar je Gordana Čomić, gospođa Čomić, a državni sekretari su preživali članovi Monty Pythona. Mislim, ko je šta, nemojte da... A hoće li nam upravo ta pomoć... I ko će učestvovati u dijalogu sa gospođom Čomić? Pa valjda da biste vi vodili neki dijalog, morate imati neki legitimitet, morate imati dignitet, morate imati uvažavanje vaših sagovornika. Ko će sedeti nasuprot nje? Njeni dojučerašnji partijski prijatelji, drugovi. Ne razumem. Je li Ivica Dačić čovek koji može da povede taj dijalog? Možda otpeva taj dijalog. On možda otpeva dijalog. Pa da li je to možda i rešenje? Da, pa bilo bi, da, odlično. Udri bribu na veselje. Da malo promenimo repertoar, recimo, da više ne bude Miljacka, sad možda bude Romanija, da ostanemo u domenu tih toponima, ali nek bude Romanija. Sad je ta pesma moderna, koliko čujem, nosi se. Koliko je dijalog i tema tribine, oslobađanje RTS-a? Učestvujete uz Zorana Lutovca i Žarka Trebješanina? Pa ne znam da li će ovo biti održano obzirom na ovo vreme napolju. Valjda će biti. Nemojte da sad ja te ljude koji bi možda došli odgovorim od toga da se pojave tamo. Naravno da je bitna, ali taj dijalog ne modelira i ne vodi ministarstvo za dijalog. Pored toga, pored onog ministarstva za hodanje unazad i za disanje, imate odmah s leve strane i ministarstvo za monolog. Tako da, to je već... Čini mi se da vas inspiriše
Pa kako čitava situacija. Koga to ne bi inspirisalo, molim vas lepo, mislim. Pa. Jel imate već neku skicu? Za ovaj današnji razgovor? Generalno za pa, evo, vidite, neki novi dakle, tekst prvo, koji će nas oslikati. Ovako, pa ne, ja nisam komičar, nisam satiričar. Ima ljudi koji to sjajno rade. Ima zaista ljudi Srba. Među Srbima ima jako darovitih komediografa, pa nek se oni bave tim. Moj pogled na svet je malo tamniji, malo mračniji. Od svega toga. Ali evo, apropo tog televizijskog dijaloga, pa i tu se stvari moraju postaviti na pravi način, što bih rekao, sreta numera kod Nušića, svaku stvar da postavimo na pravo mesto. Jel da? O kakvoj reformi televizije govorimo? O reformi RTS-a, dakle, en general, što bi se reklo, onda ćemo reformisati dramski program i sportski, ili govorimo samo o reformi i promenama političkih i poetičkih načela informativnog programa. To je prva stvar. Druga stvar, ja ne vidim razlog da se u isto vrijeme ne razgovara i o promjeni modela ponašanja i medijskog mišljenja ostalih televizija s nacionalnom frekvencijom. Znate što je nacionalna frekvencija? To javno, vam je dobro. Dedina kuća koju ste vi nasledili i koju ste vi iznajmili jednoj porodici ili jednom čovjeku. To što on vama za vašu kuću, to je i dalje vaša kuća, plaća kiriju, ne daje mu za pravo da od toga napravi javnu kuću. Da dovede 12 profesionalki u mrežastim čarapama i ultrakratkim mini suknjama, stavi crveni fenjer ispred i radi šta on hoće. Jel? Dakle, opozicija moja je duboko uvreženo i gotovo nepomerljivo mišljenje da opozicija mora postaviti uslove ne samo pred RTS, nego i pred ove ostale televizije. Ima li legitimitet da postavlja uslove? Pa vidite, izborila se za njega. Ako nećete da opozicija postavlja uslove, eto vam tog parlamenta sa langurom i kebarom, pa uživajte u njemu. Eto vam parlamenta sa Dačićem na čelu, u kome ćete imati 245 poslanika, Šaipa Kamberija, i još 3 ili 4 poslanika manjinske provenijencije. Dakle, parlament mora da bude reprezentativni uzorak jedne nacije i građana jedne države. Razumete? Ima li bilo kakvu vrstu reprezentativnosti ovaj parlament? Vi već kao novinar sa značajnim kilometrima iza sebe možete sami da zaključite. Evo kad smo kod zaključa, kada se malo okrenemo umetnosti, iskoristimo vaše prisustvo, a priupitao sam vas i za inspirativnost trenutne situacije. Politika ima intervju sa Lordanom Zafranovićem koji kaže: u meni se nakupio pozitivan bes, objašnjava svoja putovanja i naravno izazove u vezi sa završetkom filma Deca Kozare. Odnosno, sa početkom. Sa početkom, prvo bi trebao da ga počne. Pa ja mislim da je Lordan Zafranović jedan od najvećih jugoslovenskih reditelja, apsolutno. Usudio bih se čak da kažem, dakle, uz Kusturicu najveći. I ne vidim jedan razlog da Lordan Zafranović kao Hrvat i kao Šoltanin, ali isto vreme i kao građanin sveta, ne bude i srpski reditelj. I naravno da on zaslužuje da obradi jednu takvu temu. Naravno, ako uzmete u obzir njegove ranije radove koji su se bavili, dakle, sličnom tematikom od okupacije Dubrovnika od 26 lika, fenomenalnog filma, da vas podsjetim, ili Večernjih zvona također. Jel, vi ste mlad čovjek, ne znam da li ste gledali te fascinantne... Da, se podsjetite čovjek, da. Da, fascinantne filmove. Tako da, to je naravno nešto što bih ja apsolutno podržao, apsolutno. A pozitivan bes u ovo vreme? Pa neka ga, neka ga. Ja, zar ne mislite da čovečanstvo svojim činjenjem ne nudi razloge za pozitivan bes ovog trenutka? Na kraju krajeva, ja lično, ako treba da biram, opet bez namere da uvredim svoje kolege, ali dozvolite mi, imam pravo na lični stav, ako treba da biram, znam, između nekih filmova koji se prave za ortake iz kraja i za kolege sa klase, ili ne znam, nekih filmova o
moravskim dogodovštinama, radije ću se opredeliti za onaj poetički stav i ono filozofsko i poetičko mišljenje koje nudi jedan Lordan Zafranović. Mislim, to je moje legitimno pravo. A što se tiče umetnosti, znate gde vam je umetnost? Ona vam je sad još ostala samo u skečevima, ostala u aforizmima. Mislim, znate, umetnost je prognana, zaboravljena, zabranjena. Ja sam, recimo, danas trebao da imam književno veče da u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti promovišem svoj novi roman Reka sa četiri ušća. I, naravno, iz viška odgovornosti i, dakle, ljudi koji to treba da organizuju, a iz mog stava mi smo to otkazali. Zato što ne mislimo da bilo ko treba da dođe i da se zarazi, da odnese virus kući, da ga podeli sa roditeljima ili sa decom. Na kraju krajeva, mislim, ima vremena za tu promociju. Održat ćemo je kad sve ovo prođe. Ako ovo nikad ne prođe, nek ni te promocije ne bude. Biće kako treba biti. Naravno, ali a s druge strane, juče ste imali, ne znam, umetnički čin par excellence, otvorena galerija, je li tako? Znači, sad imate... Najveću galeriju. Najveću galeriju. Sad kaže jedan duhoviti čovjek, da ne bude da se kitim tuđim perijem, Saša Stojadinović se zove, možda ga pratite na Twitteru. On kaže, još je ostalo da se otvori tržni centar opera i da se otvori tržni centar prirodnjački muzej i evo, sve umetničke potrebe. Zaokružujemo. Beograd je zaokružio, da. Hvala vam mnogo. Bilo mi zadovoljstvo. Na vremenu koje ste izdvojili za naš program Siniša Kovačević, dramski pisac, kroz prelistanje štampe komentarisao naše dnevne aktuelnosti.